Mislim da je ovo taj trenutak i da nas na jednoj strani očekuje nešto što liči pomalo na put bez povratka, na nešto što će nas nepovratno unazaditi, a na drugoj strani nešto što eventualno budi nadu i što možda daje šansu da živimo ljudski. Jel? Tako da, ovog puta ja sam sasvim siguran u svoj izbor i ja ću sasvim sigurno glasati za Borisa Tadića. Za jaku i stabilnu Srbiju, Boris Tadić, predsednik.